Postoje samo dve mogućnosti. Prva je da ta žena je to zaista sama radila i da su svi ovi ljudi toliko nesposobni, što bi rekao predsjednik države za svoje saradnike, kompletni idioti, da nikad niko ništa od toga nije otkrio. I druga mogućnost, da je sve to što je rađeno, a mi znamo da je rađeno, radila Dijana Hrekalović zajedno sa svim tim ljudima koji je danas optužuju. I verujte mi, ako malo razmislite, shvatit ćete da je ta druga mogućnost zaista realna. Da je realno da država povezana sa kriminalom i ceo državni vrh, da je realno sve ono što pričamo već 5-6 godina, a to je da je ova vlast direktno spojena sa kriminalom, kriminalcima, ubicama, narkodilerima, sve zajedno to uradilo. I po jednom i po drugom osnovu, ni Aleksandar Vučić, ni bilo ko od tih ljudi koji danas vlast, više tu vlast ne može da vrši. U narednih 6 meseci ćemo još intenzivirati našu borbu i verujem da ćemo za 6 meseci napokon zatvoriti ovo jedno strašno poglavlje u istoriji Srbije, a onda će svi oni koji su to radili, svi oni koji su pljačkali, svi oni koji su maltretirali svoje sugrađane da moraju da glasaju za Srpsku naprednu stranku, da će ostati bez posla ili će biti prebijeni, za to odgovarati. Ja vam to ne obećavam, ja vam to garantujem.